Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum radiju. Svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću, istorijom i tradicijom srpskog naroda. Gosti u emisiji, vrhunski stručnjaci na zadate teme i oblasti kojima se bavimo. Autor i urednik emisije, Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj. Voditelj emisije, Biljana Đurašković. Srdečno dobrodošlice na talase Bum Bum radije i novo izdanje emisije Pomaže Bog, narode moj, u kojoj ovog puta se bavimo nekim bitnim i značajnim temama, pa vas pozivamo da ostanete sa nama i u narednih pa 40-ak minuta. Sa nama je Predrag Branković, veroučitelj saobraćajno-tehničke škole. Pomaže Bog, dobrodošli. Bog vam pomogao, bolje vas našao. A s obzirom da idemo u susret najradosnijem prazniku i s obzirom da su nam nekako u ovom periodu najzastupljenije krsne slave više nego, da kažemo, ostatku godine, nekako sve to iziskuje da porodica se češće okuplja i da se jačaju te, te porodične veze. Evo ja ću da kažem, samo da se prisetimo reči našeg patrijarha Pavla, koji je rekao da je porodica mala crkva. Kaže, porodicu smatram osnovom ljudske zajednice i nezamenljivom za duhovni razvoj čoveka. U porodici se čuva vera predaka, drži se do osnovnih duhovnih vrednosti koje nas vode kroz život. Porodica je izvor ljubavi, u njoj se učimo dužnosti, žrtvovanju, zajedničkom podnošenju nevolja, kao i podeli radosti. Porodica nam stvara osjećanje da smo zajedno u svemu i kad odemo iz svojih kuća, kada nas život vodi. Porodica je mala crkva, njenih svetinje i običaja ko se drži, taj ne može zalutati u ovom otuđenom, ispražnjenom, polusuvraćenom svetu. Šta za nas zapravo treba da znači porodica? Eto, posle ovog citata, šta ja dalje da pričam? Sve je rečeno. Porodica. Postoji još nešto pre porodice, to je brak. Da bih ja malo skrenuo temu najpre na jednu svetu tajnu koja se zove sveta tajna braka, crkva, i o tome ćemo da razjasnimo da crkva pre svega nije hram, hram je Boga moja, a crkvu čine vernici. Dakle, crkva je zajednica, porodica je zajednica i tu mogu da se povlače paralele. Porodica povlače postojanje, a možemo da kažemo iz prirode, odnosno iz ljudske prirode, ali zajednica povlači postojanje ne od ozdo, nego od ozgo. Bog je stvorio čoveka, to znamo. Ali ako samo kažemo to, da je Bog stvorio čoveka, onda mi nismo rekli nešto puno. Gospod Isus Hristos, Sin Boži, sišao je ovde među nas, postao čovek da bi mogao da nam pokaže i objasni kakav je Bog Otac, da je Bog zapravo Sveta Trojica. A to je opet zajednica. I sam Gospod Isus Hristos je bio zajednica, odnosno crkva, jer u sebi je imao dve prirode. Božansku od Boga Otca i ljudsku, to je čovečansku od majke, Presvete Bogorodice, koja je bila čovek po prirodi. Božanska i čovečanska priroda, to su simbolički ona dva prsta koje mi sklapamo kad se krstimo, sa kojima uglavnom ne znamo šta ćemo, jel, da li ih ispružimo, da li ih skroz savijemo. Znamo, ona prva tri palac, kaži prst, srednji prst, to je simbol Svete Trojice, a ona druga dva, mali i domali, to je zapravo simbolika da Gospod Isus Hristos ima dve prirode. Dakle, to je zajednica. U Svetoj Trojici možemo tako da gledamo, postoje i muški i ženski princip, Bog Otac, Bog Sin, ali Duh Sveti je tu kao ženski princip. On je životodavac, pa prema tome i žena, utroba žene je zapravo prvi oltar na zemlji.
Dakle, ono što je Eva htela, što se malo drugačije ostvarilo nego što je Bog zamišljao, a to je da ona rodi Hrista, i ona je znala da treba da uradi, ali ne na taj način na koji je ona mislila. Pa je zato prvog sina i nazvala Kain. Plaču zbog sujeta. Hajde da se vratimo na svetu tajnu braka. Nismo daleko odmakli kad govorimo o Adamu i Evi, jer oni su u braku i u Edensku vrtu, u raju. Oni jesu bili u braku, nisu imali porod, ali s obzirom da je Bog stvorio čoveka, pa kaže tamo stvori Bog čoveka ne samo po svojoj ikoni i po svom podobiju, odnosno slici i prilici, kako to neki prevodi govore, nego kaže tamo da stvori Bog čoveka, muško i žensko stvori ih. Dakle, po prirodi ljudski čovek, ljudsko biće rascepljeno na dva pola. A kroz svetu tajnu braka ta rascepljenost se anulira, poništava. I zato i stoji ona priča da Bog provodi sve što je stvorio, sve životinje pred Adama, pa im on daje imena, što govori da je on gospodar svega toga, jer onaj ko je nad, ko je iznad onog stvorenja, kome daje ime, on mu je i gospodar. Ali ne nađe se drug prema Adamu, i onda kaže da od Adamovog rebra Bog stvara druga Adamu, stvara čovečicu. Kod nas je to nekako žena, mislim, kao da je ono neko posebno biće, stvorenje, kao da nije čovek. A u drugim jezicima od imenice sa čovekom, muškom rodu, dobijamo imenicu za ženski rod, Adam, čovečica, man, woman, tako, u engleskom recimo, koga baš nešto mnogo ne volimo, ali mogli bismo nešto korisno da naučimo. Dakle, brak je sveta tajna, a tajna je ne zato što mi nešto treba da krijemo od nekih, da to niko ne sme da zna i tako dalje, ne. To je nešto sveto. Državni način shvatanja, jel? Sve te tajne. Tajna je nešto što deliš sa nekim. Nešto što zajednički imaš sa nekim. Pa tako, Bog nešto ima zajednički sa nama, odnosno mi nešto imamo zajedničko sa Bogom. Ne samo što smo bogoliki, nego kroz to što delimo sa Bogom, mi se spasavamo. Pa tako, sve te tajne braka, znači i Bog učestvuje u tom odnosu, u toj zajednici. I on je onaj koji uzvodi taj odnos iznad prirode. Jer ako se on po prirodi ponašamo, onda smo propali. Tu su životinje mnogo bolje od nas, jer malo su onako specijalizovali svoj život za preživljavanje. Mi ne treba da preživljavamo, mi imamo ne samo ovo življenje ovde, nego imamo pravi život koji nema kraja, to je u Božjem carstvu uz Boga. I to je bio cilj braka, život uz Boga. Da, negde čitajući na internetu, na tim komentarima, pročitala sam da bi pored tajne braka trebalo da postoji i tajna porodica. Da bi tu trebalo staviti akcenat, i negde i ovih dana i prethodnih emisija, mada tajna braka učvršćuje dvoje ljudi, to definitivno, ovo o čemu sve vreme govorite, ali da se negde sve nekako u današnjem svetu više posvećuje pažnje pojedincu nego zajednici, nego porodici, nego društvu. Neka individualizacija, ne individuacija, to je pozitivan proces, nego individualizacija. Upravo to. Nekako se svodimo na neke persone, osobe, ali osoba je samo jedna jedinka u kolektivu. I onda kolektiv rado žrtvuje tu jedinku radi svog spasenja.
Pa, to je gore nego paganizam. Dok u Novom Zavetu imamo priču o pastiru koji ostavlja 99 ovaca i ide on u jednu da izbavi. On ih ostavlja na sigurno. Onda ide tu jednu da izbavi i kad je nađe, on se raduje. Kad je vrati nazad, onda se i onih 99 ovaca raduje u tome. Znači, žrtvovanje, žrtvena ljubav je osnova braka. Zar nam to Hristos nije pokazao, tu žrtvenu ljubav? Ona je se pozvao na to. Bog Otac nas kroz njega zove na pravu ljubav. Ako već govorimo o pravoj ljubavi, imate čuvenu priču u Jovanovom evanđelju o svadbi u Kani Galilejskoj, o vinu. Onako kad pročitate to, pa dobro, na svakoj svadbi ima pića, pa je tamo bilo i vina, pa nestalo vina i onda sad, eto, Hristo se pokazao kao dobar, da se nabrka domaćin, pa mu pretvorio vinu u vodu i tako ga spasio. Jel? Pa ne, to nije ta priča. Sveti oci to tumače malo drugačije. Gospod Isus Hristos uspostavlja i neku vezu između Starog i Novog Zaveta, između onog što piše u prvim poglavima Biblije u knjizi Postanja o tajni braka. Jeste, dobili smo blagoslov. Rađite se i množite se, to su dobili životinje i napunite svu zemlju takođe, ali su ljudi dobili blagoslov Boga i vladajte njome. Šta to znači? To znači biti odgovoran. Imamo sad neke nove ekološke pokrete, tralala, posle ove industrijske katastrofe i svega, jel, liberalni kapitalizam, pogrešne vrednosti, upropaštavanje okoline u kojoj živimo, kao da sečemo granu na kojoj sedimo, van pameti, van Božjeg, da kažem, morala, crkvenog morala. Dakle, to što se desilo na svadbi u Kani Galilejskoj, kako kažu oci, to nas poučava. Svaka rečenica je tamo značajna. Kaže ovako, domaćinu je ponestalo vina. I svaki domaćin isprava, izvinje se, iznosi jako dobro vino, pa kako odmiče svadba, gosti su malo, jel, pripiti, pa onda ne primećuju razliku, poslije je sve jedno. Međutim, ovde nestane vina, onda Presveta Bogorodica kaže svom sinu, kaže nemaju vina, ona to odgovara da to nije njegova stvar, ali kaže, kad dođe moj čas, misli na raspeće, vaskrsenje, na njegovu pravu misiju ovde, pobedu nad smrću, ali ona kaže, što činite što vam kaže, obraća se nama, ljudima, to je poruka da mi radimo ono što je on učio, da praktikujemo evanđelje, ne samo da ga čitamo. Na zapadu se ne smatra neko intelektualcem ako nije pročitao bar Novi Zavet ili celu Bibliju. Ali oni to mogu da znaju sa književne strane, a hrišćanstvo je praktikovati evanđelje. Dakle, kaže, imalo je tamo nekih 6 sudova sa vodom, kamenih, koji su zahvatili po 2-3 mere, ogromna količina vode koja se koristila i u obredne svrhe, ne samo za upotrebu u domaćinstvu na Bliskom istoku. I onda on kaže, napunite te sudove vodom, oni su to učinili, i kaže, ajde sad zahvatite i dajte gostima. Jednom zahvataju vino iz umesto vode, da. Da, umesto vode, a znaju da dobro da su sipali vodu, i oni koji probaju, Vuk je preo sa kum, suštini stoje tamo arhitriklin, su neko se starao o gostima, koje raspoređuje o goste gde će ko da sedi.
on je probao pre nego što dao gostima i kaže, ovo je mnogo bolje nego ono što si ti, kaže, bravo za tebe zato što si sačuvao ovako dobro vino i tako dalje. Kažu sveti oci, nije tu samo pitanje to, nego vino, kao kad popije čovjek novo vino pa onako bude zanesen, kaže, to predstavlja onu početnu ljubav, zapravo zaljubljenost, koja traje 2 do 3 godine. To je ono što, kaže, jedan posuda je zahvatala 2 do 3 mere. I to traje te 2 do 3 godine i posle toga se pretvara u vodu. Dakle, gubimo taj neki entuzijazam. Ako se umeđu vremenu nije razvila ljubav, onda se mi okrećemo presvetoj Bogorodici, pa molimo nju da nas ona zastupi pred Bogom, da tu našu vodu, koja je puno, koja je mnogo, da pretvori u to vino koje je, tako kažem, božansko. I onda, naravno, Gospod Isus Hristos čini čudo. Ta naša voda onda postaje vino, ali zapravo vino ljubavi. Jer ljubav je nešto mnogo jače i mnogo trajnije nego zaljubljenost. Čovjek, pogotovo mlađi naraštaj, ja radim u školi tamo, pa ponekad mi se i obrate za neki savjet, tako ja ih savjetujem da ne mogu da se ne zaljube, ali da ne obraću puno pažnje na to, da ne stvaraju sebi probleme, da ne pate nešto ako se zaljube i brzo se zaljubiš, brzo se odljubiš, ali to je prolazno. Zaljubiš se u nešto, u sliku koju si stvorio o nekom, zapravo. Tačno. Vaskrs, znamo da je najveći hrišćanski praznik, Božić je ipak, kažu, najradosniji, zato što se najsvečanije proslavlja u celoj kalendarskoj godini. I vrlo dobro znamo da na Božić slavimo Hristovo rođenje. Nekako se čini da Božić upravo je najviše porodični praznik, okuplja celu porodicu i možda iz tog razloga što obiluje sa toliko tih običaja i ima tih praznika pre Božića, kažemo božićni praznici, pripreme, znamo, da. Pripreme da, za sam praznik, tako da znamo da, da su tu pre i detinci, materice, oci, tucin dan, pa onda ide badnji dan, pa tek Božića. Nakon toga nam dolazi i Nova godina i Bogojavljenje, svakako Jovanjdan, Savindan, tako da nam je ovaj deo, da kažemo, oko Božića najviše zastupljena sa praznicima i sa svim tim običajima. I baš prema rečima patrijarha Pavla, porodica nam nekako stvara sigurnost da mi znamo i imamo gde da se vratimo, čak i kada odemo iz svog porodičnog gnezda, i da nam u životu i dobro ide i loše, ipak imamo to neko utočište, neku sigurnost. I pretpostavljam da svaki čovjek koji ima gde da se vrati, tek tad ima tu, da kažemo, u pravom smislu reči, te je čovjek. Porodica. Opet nas podsjeća na nešto što dobije iz prirode, porod. Mm-hmm. Ali šta ako deca u toj porodici nisu rođene nego su usvojene? Onda nisu porodica. Ja bih upotrebio jedan dublji termin, koga smo se mi odrekli, jer smo tako pametni, kad neko usvoji tu našu reč, onda se mi odreknemo te reči, pa onda prihvatimo tuđu, recimo tisuća, je naravno srpska reč, slovenska, srpsko-slovenska reč, tisušta, a mi smo onda uzeli grčku hiljada. Ima umjesto porodicima jedna malo šira i malo dublja reč, odnosno termina, to je obitelj. To su ljudi sa kojima obitavaš. Ne samo da boraviš, boravimo na poslu sa određeno vreme sa kolegama sa posla, ali oni nam nisu obitelji. Sa ljudima iz obitelji mi preživljavamo, kad prepričamo ono što nam se dogodilo u toku dana, živimo, delimo ne samo zajednički prostor, delimo i svoje radosti i svoje tuge. Obitavanje je prava reč koja se kojom se opisuje ono što se događa u toj zajednici. Brak ne pošto poto i porod,
jer negde nema poroda prirodnim putem, nego se možda deca usvoje, ili... Pa ako su deca usvojena, zar nisu porodice? Vremenom postaju porodice. Vremenom da. Da. Vremenom da. Obitelj je i crkva. I kad se ustalimo... Ali ta reč u srpskom jeziku nije toliko zastupljena. Mnogo toga su nam, da kažemo, ukrali, pa i tu reč prisvojili, tako da mi obično neke... A što smo se odrekli? Pa odrekli smo se zato što vremenom su toliko to neki prisvojili, a mi smo opet hteli da nađemo neku novu reč da bude čisto srpska. Tako da... Nismo trebali da popustimo. Nismo trebali da popustimo. Mnogo toga su uzeli, prisvojili, tako da se to vremenom kažu da je tuđa reč. Iz običaja se onda kažemo, to nije naša reč, nego je tuđa. Pa jeste naša... Naša reč, definitivno, da. Ja neću da je se odrekem, je to namerno. Da je to namerno. Obitelj, crkva je porodica. Takođe. Ali tu je glava te crkve je Gospod Isus Hristos. Otac je naravno Bog Otac, ali ima jedna lepa narodna poslovica, kaže, kome crkva nije majka, tome ni Bog nije otac. Crkvu ne čine popovi, ne čine vladike, crkvu čine pre svega vernici, i to je tako u pravoslavlju. Kod rimokatolika je malo to drugačije, malo. Po znacima navoda. Kod nas, dakle, crkvu čine pre svega vernici, ali vernici organizovani u manje zajednice, parohije. Na čelu te parohije je sveštenik. I on je onaj kroz koga mi zovemo Oca Nebesko, kad se obratimo Oče. On može da bude i mlađi po godinama, ali kad mu se obratimo sa Oče, jer je Oče blagoslovi, mi tražimo blagoslov od Boga. On ne može da nam da svoj ljudski blagoslov. Jer je čovjek kao i mi. Ali Bog Otac može. Kroz njega. Ma koliko da je on grešan. Ne postoji čovjek koji nije grešan. Jedini Gospod Isus Hristos bez greha. Ali on je i Sin Boži. Nije samo Sin ljudski. Dakle, ta božanska energija koja dolazi pre svega kroz molitvu, ali dolazi i kroz određenog čoveka čije grehe i čiju nesavršenost moramo da previdimo, ali moramo da imamo u tog momentu u vidu da nam Bog daje blagoslov. Znači, ne smijemo da osuđujemo nikoga. Da bismo dobili taj blagoslov. Upravo tako. Peđa, ovdje ćemo da zastanemo kratko, čujemo blok reklama i nastavljamo sa razgovorom. Pišimo ćirilicom uvek. Na papiru, računaru, mobilnom telefonu. Ćirilica bez kompromisa. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Na talasima ste Bum Bum Radija, u toku emisije Pomaže Bog, narode moj, a sa nama u studiju je Predrag Branković, učitelj saobraćajno-tehničke škole. Govorimo o porodici, govorimo o praznicima kojim idemo u susret, o Božiću pre svega, ali nikako ne smemo da ne zaboravimo da pomenemo i praznike koji spadaju u ciklus božićnih praznika, to su svakako detinjci, materice, oci, Tucin dan, Badnji dan, pa nam onda tek dolazi Božić. Dolaze nam detinci. Tako je. I ima te tri sedmice gde je malo jača priprema, tako kažem, za Božić. I naravno više se nekako trudimo da budemo predusretljivi i više pažnje obraćamo svojim ukućanima. Pre svega, priprema za Božić traje neke 6 sedmica, znači kroz post, Božićni post. Ali Božićni post je vreme kad bi trebalo da jačamo duhovno, mentalno, duševno, međutim, vreme i većih iskušenja.
ima nas koji više volimo tako da pojedemo nešto lepo, a naravno ima ljudi koji ne obraćaju puno pažnje na hranu, ali oni koji vole hranu su malo nervozni u toku posta, pa im treba i više pažnje i više razumevanja, pa zato i ti praznici su malo pripremni, učestali, na primer detinci koji su na tri nedelje pred Božić. Dakle, svaka nedelja pred Božić je posvećena porodici zapravo, odnosno jačanju veza u porodici. I onda naš narod onako bukvalno to primeni na delu, pa zaista ukućeni vezuju jedni druge. Dakle, prvo detinci, čemu to služi? Pa da naučimo decu da su i oni pravi i odgovorni članovi porodice i da i oni treba da doprinose porodici. Dakle, roditelji vezuju, simbolično vezuju decu i onda se deca se dreše od tih uza tako što daju neke male poklončiće svojim roditeljima. I to je jako lepo. Na taj način deca pokazuju da misle na roditelje, uče se da vole, uče se da ne budu sebični, uče se da imaju pravu žrtvenu ljubav, jer deca znamo ne rade, tako, ne zarađuju, nisu ekonomski samostalno, dakle oni od onoga što im daju roditelji, oni moraju nešto da odvoje, da se odreknu da bi obradovali svoje roditelje. Znači da daju jednu žrtvu. Pa to je slično prvim ljudima, Adamu i Evi. Bog je sve dao čoveku. I ono što je čovek trebao da uradi, to je kao upravo to dete, da od onoga što mu je dao Bog Otac, da on odvoji i da to prinese Bogu. I da kaže: Bože, ja sam ti zahvalan na svemu ovome, ali ja nemam ništa moje, ti si mi sve dao i mene si stvorio, dao si mi život i ceo je sve, da njima upravljam, ja sam gospodar, a ja samo mogu to da ti vratim nazad, znači nemam zaista ništa moje, ja ti to vraćam onako iz čista srca. A ono što je uradio Adam, to je upravo bilo obrnuto. On je rekao: sad mi je ovo Bog dao, ja sam tu sad kao Bog, ja ću to sad, on je to sebi prineo na žrtvu, nije prineo Bogu. I to je zapravo prvorodni greh ljudski, a ovde vidimo, znači to se ispravlja, taj način razmišljanja kroz taj običaj, se upravo kroz detnice ispravlja. Sledeća nedelja materice, druga nedelja pred Božić, tako je. Ne treba nam 8. marta zaista, ne treba nam zapadna emancipacija, dan majki koji je negde tamo, ne znam, na proleće i tako dalje, možda malo vezano za neke paganske praznike. Materice su zaista divan praznik. Deca vezuju majke se dreše darovima deci. To je divno, znači to vezivanje koje bukvalno vezivanje, možda nekim šalom, nekom pertlom ili nečim sličnim, ali to je simbolika. Zapravo se jačaju porodične, ljubavne veze. Kad kažem ljubav, ne mislim pre svega na bračnu ljubav. Prijateljstvo je vrsta ljubavi, drugarstvo je vrsta ljubavi, postoji rođačka ljubav, roditeljska ljubav, ljubav dece prema roditeljima. Znači, razne vrste ljubavi. Ljubav kao da se preliva, kao kad sipate vodu, pa je ima izobilno, pa se ona preliva u razne posude i zauzima oblik te posude u koju se uliva. Ali to nisu razne vrste vode, nego ista voda. A ovo je takođe ljubav, ali eto, mi pravimo neke nijanse dajući razne nazive. Grčki jezik, starogrčki jezik je tu jako bogat, postoji čak 4 naziva za ljubav. U starogrčkom, pogotovo svetootački starogrčki je jako, jako razvijen. Mi tražimo, eto, hoćemo da vratimo izgubljeno naš jezik, pa onda iznalazimo, negde iskopavamo te reči da bude
tako malo bogati naš srpski jezik, da ne pustimo da, da propadne kroz moje savreme. Veštačke nacije. Da, veštačke nacije. Koje stvari veštačke jezike, da. I tugaljive tekstove pesama koje slušamo, koje su tako jednostavni, prosti. Sljedeći praznike za materica su naravno oci. Oci ili očevi. Oci ili očevi, da. Deca pa i majke vezuju očeve, odnosno svoje muževe, oni daju poklone takođe. Priprema za to, znači moraš da misliš kako ćeš se razrešiti od toga, šta ćeš dati, ko šta voli, šta vole roditelji, šta voli majka, šta voli otac. Pojačano mislimo jedni na drugi. I to je dobro. Jer čovjek nekako ono što, da tako kažem, trenira, on se tu razvija. Kao na trenizima u rekreaciji ili u sportu. Znamo, ovi, sad su popularni ovi atletski klubovi, odnosno bodybuilding klubovi, pa oni imaju po partijama, vežbaju mišiće, pa recimo vidimo neko ko je radio ruke, ruke mu zarazvijenije, ostalo telo onako malo, malo slabije, a onda ide jedno po jedno. Dakle, kod čoveka je tako. Ono što vežba i to se i razvija. Tako, dakle, mi kad, tako kažem, vežbamo da mislimo na druge, onda i razvijamo ljubav, jer ljubav se uči. A uči se najpre u porodici, da ne kažem obitelji. Ta porodica može da bude samo dvoje. Može da bude dete i jedno od roditelja. Ali roditelj ne sme da napravi grešku, ne sme da razmazi dete. Mora da, tako kažem, da suspregne, da uzdrži svoju ljubav da bi ono postalo čovek. Naravno, da ispolji potpuno svoju ljubav onda kad je to potrebno, kad dete padne u neko, tako kažem, neko očajanje, neku depresiju, problem, neki problem, onda mora da ispolji svoju ljubav, da mu da podršku. A naravno, roditelji ostare, pa onda su deca ta koja treba sad da daju podršku svojim onemoćalim roditeljima. Dok suprotno tome, ako ne postoji porodica, a ako postoje ljudi koji su moduli, a to izgleda ono što je isplanirano kod onih planera ovoga sveta koji misle da vladaju ovim svetom, zapravo ne vladaju oni, nego kroz njih vlada jedan drugi, jedan poprilični individualac koji je vrlo inteligentan, da ne kažem lukav, ali sve to nije tako dobro, sve to uopšte nije dobro. Držimo se mi Boga, crkve, porodice, porodičnih vrednosti. Trebamo da gledamo šta drugi rade, trebamo da gledamo šta radi ta Evropa, šta radi Zapad, i da usvojimo ono što je dobro kod njih, a ne da trčimo da usvojimo one loše stvari. Nekako smo se pokazali nemudri ovih proteklih decenija, pa smo usvajali, onako gutali samo loše stvari sa Zapada, a tu je dosta, dosta lošeg došlo, nažalost. Ocevi, veliki praznik, podsjeća nas ne samo na glave porodice, tako, na muževe, na očeve, nego nas podsjeća zapravo na svete oce. Zašto su sveti oci? Zato što su ljudi kroz njih videli Boga. Ne postoji čovjek koji je video Boga. Jer tamo u Bibliji, u Starom Zavetu, kad je Mojsije, koji je jako voleo Boga, rekao na Sinaju, obraćajući se Bogu: Bože, hoću da vidim tvoje lice. Toliko ga je voleo, da hoće da ga vidi. A Bog mu kaže: Mojsije, pa ti ne znaš šta tražiš. Ne može čovjek da vidi Boga da ostane živ. Dakle, nemoguće je vidjeti Boga. Svako od nas će vidjeti Boga kad dođe pred njega. Ali mora da prođe kapiju smrti. A Boga ovde na zemlji vidimo kroz Hrista. A Hrista dobijamo na liturgiji, kroz svetu tajnu pričašća. I Gospod Isus Hristos rekao: ja sam vrata, ja sam put. Znači, ako hoćeš da dođeš do Boga,
moraš kroz mene. Jer ja sam ta veza, ja sam i čovek i Bog. I samo kroz mene možeš da dođeš do Boga Oca i da uđeš u Carstvo Božje. A svi ovi praznici služe upravo tome, zajedničarima. I svetu tajnu braka koja vrhuni u Hristu, mi ispunjavamo na taj način. I one koji su sa nama u porodici, u obitelji, mi privodimo Bogu. Zato služe praznici. Da bismo se mi što češće sastajali, ali svi zajedno sa Bogom. To je smisao praznika. Jedna velika tajna večera koja se vrši svake nedelje u crkvi, to jest kad se mi vernici saberemo na čelu sa sveštenicima bilo gde, na livadi, u podmornici na 11 km dubine kod Filipina, na vrhu Monte Everesta, u nekom šatoru, može se služi liturgija, nije problem. Služili ljudi liturgije po tamnicama sa vrlo malo svetla ili maltene bez svetla. A ako bude neka naseobina na Mesecu, i tamo ćemo da držimo liturgiju. Pa ćemo na Mars, pa će Marsu se da upravoslavimo. Baš tako. Sve to, sve ovi praznici, ali i običaji koji se vezuju za njih, kao što ste i sami rekli, doprinose jačanju porodice, zatim razumevanju, ali na neki način i poštovanju između dece i roditelja, starijih i mlađih, i sve to čini porodicu i jakom i zdravom, što i treba da bude. Dva dana pred Božić, nakon očeva, dolazi praznik koji se zove Tucindan. Tog dana se sprema pečenica za Božić. Da. Tako zvana pečenica. Neki spremaju jagnje, neki spremaju prase. I šta simbolizuje to? Zašto se zove Tucindan? Pa to je malo neko iz našeg paganstva nekog. Ne sme da se prolije krv živog stvorenja, nego se to što će se žrtvovati, to se udaralo u glavu, utucavalo se, ali se utucavalo, i to je vrlo interesantno, utucavalo se ogromnim grumenom soli. I ta jadna životinja se zapravo onesvešćivala i odnosno dovodila se na ivicu života i smrti, i onda je smatralo se da nije živa kad bi je zakleli i pripremili. Zašto solju? Pa sol ima veliku simboliku. I ima i u Novom Zavetu, recimo, svoje zapravo simbol života. I interesantno, u srpskom jeziku, u južnim krajevima, za so se upotrebljava imenica, kao da je to imenica muškog roda, dakle, kaže se taj so, a ne ta so. Sve ono što daje život ima muški rod. Kaže se taj krv, taj so, taj peć, jer greješ se, vatra predstavlja isto život, pogotovo u ove dane, jer decembar je mesec, zima. Dakle, so je... Taj kuća. Da. Šalimo se dom, sada. Dom, da, dom, taj dom. Dobro. Dakle, ne, kao da život te životinje vraćaš nazad u ono što daje život. Kao da ulazi u taj grumen soli. Pa je ti ne ubijaš, nego je žrtvaš zapravo. I eto, to je jedna lepa simbolika. Tu pečenicu spremamo, naravno, svi se radujemo, jer smo postili 42 dana, pa je vreme da praznik, koji je zaista izuzetno radosan praznik, ima neku svoju posebnu radost. Vaskrs jeste zaista najsvečaniji i najradosniji praznik, ali drugačija radost nekako za Božić, a drugačija za Vaskrs. To su opet neke nijanse božanskih energija koje dobijemo, a ne može bez Duha Svetoga da se radujemo. Dobijemo, dakle, Duhom Svetim na praznike.
kroz praznike, kroz to što jedni drugima pričinjavamo radost, a iz ljubavi naravno, a ljubav je zapravo najveći začin. A sve to, morate priznati, ima neku svoju draž, čar, ako se radujete sreći bližnjih, bilo da su to u pitanju roditelji, deca, ukućani uopšte, ako se samo setite osmeha i radosti koje ćete izazvati nekim darom, i naravno koliko samo je potrebno pripreme i energije da bismo i pripremili taj poklon, što vi kažete, pa počeo od detinjaca, materica, da, voca, do oca. Da. I do samog Božića, kada se takođe daruje u kada porodicama. Dobijemo najveći dar, zapravo slavimo spomen na ono što nam je Bog Otac dao. Najveći dar nam je dao, a to je njegov sin, koji je postao čovjek, postao i sin ljudski. Znači, on je njega, tako kažem, prosto ga podelio između sebe i čoveka. Rekao je, dobro, evo, hoćeš još jedan dar, znači veći zaista nema, evo ti moj sin. Da svi budemo obitelje, da svi budemo porodice. Znači, Bog nas kroz svog sina usinovljava, pa onda mi postajemo zajedničari u Božoj porodici i učesnici u Božjem životu. Mi smo na samom kraju emisije, da, nakon toga, nakon Tucendana dolazi i Badnji dan i vrlo dobro znamo šta se radi tog dana. Pričali smo i u prethodnim emisijama, svakako u emisiji Pomaže Bog, narode moj. A Peđo, s obzirom da nam vreme zaista pokazuje da smo na kraju, jedna pouka, poruka za sve pred ove najradosnije praznike koje slede, koji su pred nama. S obzirom da smo u postu. Post nije cilj, nego je samo sredstvo. Dakle, nemojte biti nervozni kad postite, nemojte ujedati drugi sebe, radujte se, kaže tamo, a ti kad postiš, dotiraj se, očešljaj se, nemoj drugi vide da postiš, nego posti tajno. A Bog koji vidi to što je u tvom srcu, on će ti platiti javno. Onda će sići Duh Sveti na tebe, onda ćeš se radovati, onda ćeš vidjeti svet u mnogo lepšim nijansama boja i ljubavi. Dajte da i ovaj Božić jeste, nije nam se idealno u životu, ali ja ne znam kom je idealno zaista, pa i ovim velikim bogatašima. I oni se tresu da ne izgube bogatstvo. Mi nemamo zbog čega da se tresemo. Mi smo bogati, duhovno, to je najbitnije. Tako je, Božić, Bog, bogatiti se, to su neke veze o kojima treba da razmišljam. Definitivno, ne samo za vreme božićnih praznika, već i tokom cele godine, s obzirom da vrlo dobro znamo. Od praznika do praznika. Od praznika do praznika, ali treba svakog trenutka da budemo svesni šta zapravo u životu svakog čoveka znači porodica, posebno i roditelji na koje treba da mislimo svakog dana i da im pomognemo u svim mogućim situacijama kada nam vreme i obaveze to dozvoljavaju. Tako da, eto, jedna pouka, poruka za sve je, dakle, da radimo na jačanju tih veza porodičnih, jer da i ljubavi, ljubav treba. Je li tako? Absolutno. Ljubav se ljubavlju prepoznaje, raduje, slično se sličnom raduje. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala Bogu. Amin. A sa nama je bio, dakle, Predrag Branković, učitelj saobraćajno-tehničke škole. Vama, poštovani slušaoci, preporuka da ostanete uz Bum Bum Radio.